smo ovog proleća jači za igrače koji su došli iz Kine i momci su u pravom smislu reći opravdali naše očekivanja jer su u mnogome doprineli da ostvarimo ovaj pozitivni rezultat na iznenađenje svih i nadam se da ćemo u narednim ovim utakmicama znači opet pokazati da to nije bilo slučajno, da momci imaju kvaliteta i želje, a oni su u Kragujevcu pokazali upravo ono što nam je nedostajalo u prethodnom onom delu sezone, kada su svi kao jedan izgarali na terenu i normalno sreća prati hrabre, nju treba zaslužiti, mislim da je u Kragujevcu zaslužili i mislim da smo opravdano stigli do pobede i do prva tri boda u ovom proćnom delu prvenstva. Kao što ste rekli, sada nam dolazi ekipa Rada. Zaista ne treba trošiti reći o kvalitetu te škole iz koje je izašlo mnogo reprezentativaca, mnogo igrača koji igraju u najvećim klubovima i kod nas i u svetu i bit će potrebno uložiti maksimum napora da bi se stiglo do pozitivnog rezultata. Imamo želju, mislim da imamo i znanja i snage da pokažemo da i mi znamo da igramo fudbal i da bez obzira na reputaciju koju Rad uživa, da će ovde kod nas osetiti svu snagu ovog našeg mladog tima i da ćemo se na kraju utakmice svi zajedno radovati jednoj novoj pobedi. Rad je u bezbednom delu tabele, da tako kažem. Nema nekih posebnih imperativa što se tiče ovoga, osim znači, tog nekog sportskog prestiža. Mi, kao što smo prošli puta rekli, imamo minimum šansi da ostajemo ovom, ali nam je želja da u ovom delu prvenstva pokažemo da znamo da igramo fudbal, da se prikažemo u najboljem mogućem svetu i da osvojimo što više bodova.